Završili smo tako kako smo završili. Ja sam svojim kolegom razgovarao, rekao ono što ja mislim. Kad se pogleda tabela, onda je nama muka. Ti si iz Beograda, mi smo ovdje iz ovog kraja. Sad čekamo blagoslov neki od nekoga da vidimo šta će kako dalje. Svi sada to čekamo. Ja mogu kažem što se tiče ove današnje utakmice. Prvo da, naravno sam prezadnje posle pobjede. Prvo polovreme je stvarno bilo sjajno. Stvarno je bilo sjajno i... A ja ne razumijem zašto je onda drugo bilo tako. Evo, verujte mi, to je sad taj vjerojatno psihološki aspekt. Ne znam da li si me čuo. Istina. Ja sam viknuo, idite, igrajte napred, izađite malo. Sve je to lako reći sa strane, ali opet kažem, ovo je mnogo veliki teren. Ovdje je dovoljno dvije izgubljene lopte i opet moramo da uzmemo u obzir da je protivnik, isto ekipa saveznog ranga takmičenja, da i oni imaju isto dobru ekipu. Ali ja opet kažem, pobedili smo 1-0, izdržali smo nalete ekipe Dubočice koja u drugom poluvremenu imala par situacija, ali smo ih imali i mi. Ali opet kažem, posle onakvog prvog poluvremena, mislim da smo zasluženo pobedili, s obzirom da smo stvorili stvarno par sjajnih situacija. Radnički je sve ukupno bio bolji. Ulazimo u sad neko čekanje sa 39 bodova i mi, i Dubočica, i Dinamo Vranje. To je ono što sam počeo. Ima vremena, ja se nadam, darim dana, da ćemo imati priliku da sve ovo rezimiramo. Kad čujemo ove od Ozga, šta će kazati? Evo, sjajna je stvar, ako mogu kažem, sjajna je stvar. Ipak smo mi ispod crte, ali smo prva ekipa koja je ispod crte. Generalno sve što se bude dešavalo u narednom periodu, Radnički ima najbolju početnu poziciju ukoliko dođe do reorganizacije da ostane sledeće godine u saveznom rangu takmičenja. Ali kažem opet, mi smo radili ono, izvukli smo, ne mogu kažem maksimum, ali možda i jeste maksimum iz ekipe sa ovom današnjom pobedom i sada je na nama da sačekamo i zvaničnu odluku Fudbalskog saveza da vidimo šta nas čeka u sledećoj sezoni. Dragane, vidjet ćemo se narednih dana. Ja evo, se nadam, sada svi se odmorimo. Ja ti želim hvala da vam. Hvala u prvoj ligi ponovo budeš ovdje. Evo, radimo na tome. Sad su to sve stvari gdje čekam odluku Fudbalske federacije.